ne vjerujem baš malo nego pustila. Evo, daj kako su ti starci u naporu, ne znam. Evo, tu je moj sjedalo. Moj tu. Viki, imaš žvaku za kasnije? A ne, u školu sam upožvaka. E, se gledali na evo? Ja jesam, uopće nije strašan film, neka ja babica se malo prikaže. Ja sam to propustila, nažalost, i malo me strah. Mene nije. A dobro, vidit ćemo. Evo ga, počinje. Yes. Tepite, Viki. Viki. Karlo nema. Je li otišla na WC? Pa ne znam, sad je tu bila. Sara, to je Viki! Nije, Karlo, to je Viki. Ajmo van! Sara, neće to otvorit! Sara! Ti bio tak pretežak. Mhm. Kako se škola će dobiti? Dva. Ja. A pa kaj još čekiraš? Prošli put sam dobila 4. O. Profa. Aj tiho, počinjaj.